Krećemo u novu avanturu, danas je 9. decembar, idemo u Solun, pao se mnogo lep vikend, idemo sa familijom, znači svi su tu, cela tazbina, mnogo sam dobar zet, sve je to na mestu, krećemo, idemo prvo po ta što ona je na poslu, vredna je, i odmah krećemo u Solun, inače trenutno je negde pola dva popodne, tako da, hteo sam ranije, ali nije moglo, ali dobro, stižemo tamo, verovatno do 6. Fore što nismo baš u Solunu, nego smo uzeli namerno nešto pored. Veoma modern grad Niš. Pozdrav za drugare i idemo dalje. Evo nas prva pauza, prešli smo granicu, nije bilo nikog, tako da ekstra. Trenutno smo u Makedoniji, inače ovo mesto gde idemo se zove Peraja, tako nešto. I... Perea. Kako? Perea. Nešto Perea, Peraja, bit će vam na mapi opušteno. Tako da, to nam je to, još nekih 2,5 sata odavde, ako ne pauziramo i stižemo lagano. Idemo ljudi, nekoga, evo, gledamo kao fudbal. Bukvalno smo jedini bili na granici, tako da ekstra, za sada sve napreduje, stižemo za još nekih sat i po vremena i to je to. Stigli smo, sve je iz prve, uzeo sam već ključić, otprilike 5 sati nam je trebalo, potpuni je mrak, tako da ništa se ne vidi, ali tu smo, imamo parking, vidjet ćete sutra. Petak veče, ludilo, znači gužva na sve strane. Šalim se, nema nikog. Dragi moji, stigli smo juče, sinoć, videli ste. Evo, tu smo, pokazat ću malo posle apartman, stvarno super i mesto je odlično. Jer tu smo bukvalno kao na plaži, sad to nije toliko bitno jer nema kupanja. Ali opet lepo je kad se probudiš i na moru si. Tako da doručkujemo nešto, pa ćemo lagano do Soluna. Sad je baš lepo, sve će se more. Sinoć je inače bilo jako, jako zagađeno, da, bukvalno kao kod nas. Što je, ono, relativno očekivano, pratio sam na Air Visualu i ovde oko Soluna baš je onako zagađenost uveče, ali skroz okej. I sad konačno miriše more, ne smrdi smog, tako da, eto. Kućica je ekstra, bukvalno smo sami ovde, a ogromno je, preko 100 kvadrata ima i sve, i stvarno nije bilo skupo. I super je, i idem da se razbudim, sav sam naduven. I evo jedan brzi house tour, smeštaj tour, kako god. Dakle, Riviera Home je mesto, to jest tako se zove smeštaj. To je velika dnevna soba, ovde je kuhinja, ovamo su sobice, imamo kupatilo, stvarno sve lepo, ono, perfektno, čisto, sve super kako treba. Tu je jedna soba, ovde je druga soba, ista je kova, i ovde je treća soba, za decu. Tako da imamo tri sobe i sve je to super, ali ono što ovde je najlepše su terase i ceo taj deo. I sad ću to da vam prikažem. Dakle, imate prvo ovaj jedan ovde deo, onako, da li je zbog vetra ili šta, ali ogroman je, nenormalno veliki prostor koji je kao polu terasa. I onda glavna terasa. Isto ogromna, ono baš gleda na more, miriše more, jah, kako lepo osjećaj, prelepo. I tamo je ono šetalište gde smo bili sinoć, i ovo je cela terasa, stvarno velika terasa, tamo je neki bazen, to vratno radi leti i sve ostalo, ali sada ne, imamo tu kao i rošti i sve, tako da baš, baš lep smeštaj, naravno u Grčkoj nije uvek sve završeno do kraja. Imamo i iza parking. Tako da, eto, to je to, gore su solarni paneli, sve se za sada greje klimama, što apsolutno trenutno završava posao jer je preko dana, oko 16.00. Evo ga, doručak je stigao, dakle imamo burek iz obližnje pekare,
i ovde svašta nešto. I to je to, ručkamo, našli smo garažu i krećemo za Solun vrlo brzo. Ovo je čudno što ima ovako kuća raspalih, mislim nije čudno, Grčka je, ali na ovakvim lokacijama, znači kod nas, gde se sve gradi, a ovde bukvalno na moru prostor. Tako da, mogli bi da pazarimo nešto ovako u budućnosti. Nije loše, se napravi neka kućica na moru. Evo, samo da vidite kolika je ova kuća, znači sad je sve ovo bukvalno naše, znači nema nikog u celoj ovoj kući, zgradici, osim nas. Tako da, gore je taj sprat i ono isto naša terasa tamo desno i ima kao ispred neki lokal, ali to ne radi. A ovo smo jutro vežbali sa ovim gumama, okretali smo ih, tu je autić, sad ćemo da ga probamo da ga ukrenemo ovde, valjda ima onako jedva mesta, pa ćemo da krenemo dalje. Evo nas, Solun, gužva, ne znam koliko ste vidi, ali sve su tamo kolone. Sreća, mi idemo vrlo brzo ovde levo, pa će biti okej. No, sam srećan što ovde vozim. To ću ti izjaviti. Evo, parkirali smo auto, ovo je parking, ne znam kako se zove, stavit ću vam dole u editu, možda se vidi ovde. U suštini, oni vam sami parkiraju kola, dati im ključ, zapišu ovde vreme, trebalo bi valjda prvi sat 3 evra, pa je posle toga evro, tako nešto, ili možete dnevnu kartu. U suštini, to je to. Kišobrani su tu, idemo prema Keju, idemo sada do Keja i onda idemo do Bele Kule. I onda ćemo, ima tu još nekih stvari, par nekih crkava potencijalno, ima jedan trg, evo i ovde ima crkva, ima jedan trg koji je zanimljiv, onako božićni i tako dalje, pa ćemo možda i tamo da odamo. Pa je znao, crkva i palma, to se stvarno retko viđe. Evo nas na doku. Ima malo i magle, malo i smoga, malo svega. Ogroman je inače ovaj Kej, onaj tamo kafić kao ima neke fine ocene, i ovaj nije loš. I ima restoran jedan, to sećam kad smo bili letos tu, isto sa desne strane, on je kao malo skuplji, ali on na vodi je kao na Keju. To je to, interesantno je da nema mnogo sadržaja na samom Keju, nije toliko zanimljiv Kej. To sam primetio letos kad sam bio, jeste je lepo široko, ali suštinski nemate manje više ovde ništa posebno da radite, nego eto, da šetate. Ima klupica, ali su tamo, nisu blizu vode, verovatno postoji razlog zašto nisu blizu vode, ali eto, čisto da znate, uvek, naravno, ogromni brodovi, velika je luka, Solun, tako da je to, je to. Idemo, kažem, prema Beloj Kuli, ona je onako malo daljino, ovamo nekih možda 17 minuta pešaka, ali došli smo da šetamo, jeste da je kiša, ali je jako, jako toplo, ima nekih 17 stepeni, tako da je baš prijatno šetati. Stigli smo do čuvenih kišobrana u Solunu. Ovo mnogo bolje izgleda na slikama nego uživo. Jer uživo vidite da su samo šipke i metalni kišobrani. Nema ništa pored, nešto posebno. Ali lepo dele na sličicama. Evo, svi se kao slikaju. Ali čisto ono, kad dođete uživo, verovatno nema šta da vas oduševi. Ima ovde lepih spomenika do duše. Eno ga jedan tamo. I ovde, ćemo i to da prikažemo. U ovom kišnom danu. Evo ovde imamo neki kao prolaz. Mada ovo mislim da sad još uvek delimično nameštaju. Sa ovim nekim LED osvetljenjem, jel te? I vidite kako ide na tamo. I oni ljudi mašu da se ne ulazi. Tako da, to je isto lepo. Ovo je manje više taj glavni deo Keja. Gde su spomenici? Evo ga, spomenik Aleksandru the Great. Sad ćemo tamo. Evo ga, jedan konj, kao kod nas u centru, mislim u Nišu. Aleksandar Veliki, vidite kako dobro izgleda. I tu imate ove čuvene štitove, još malo pa Herkules. Ovo je stvarno, stvarno lepo izgleda. I ovde je isto kadar mali trg, tamo je grad. Baš ovo je Bela Kula, koja trenutno u ovoj prelepoj situaciji od vremena nije baš nešto previše bela. Ali opet lepa. I tu je uvek ovaj brodić koji vozi neke ture turističke. I idemo da vidimo Kulu izbliza.
Idemo sada dalje ka Aristotelovom trgu, to je negde 11-12 minuta odavde. Ovde je, kao što vidite, i Starbucks, ko voli neki zvoli. Za ovaj Starbucks kažu da je jedan od najlepših, tako da nije loše. Mi smo bili u raznim, najgori je bio u Švedskoj, što ne biste očekivali, ali da, bio je najprljaviji i sve ostalo. Ali ovde stvarno telo je lepo, jer gledate na more Bilina. Tako da nastavljamo dalje. Malo naranđe na sred puta. Čuo je da ima plodove kod nas, nije rašrupar i verovatno do sada. Ali dobro, stvarno lepo. Kiša se malo smiruje, tako da nije strašno. Živo, gužva, svugde. Dobra, ima tu neku atmosferu prazničnu. Kišica, sediš ovde, većina kafića ima neku vrstu grejanja, tako da je to okej. Uglavnom da su ovakvi kao neke lampione. Stižemo do trga i evo ga taj trg. I tu je baš lepo sve okićeno. Trenutno mislim da po Nišu barem ništa nisam video da je ovako praznično. Ovde je lepo sve. Stvarno da ide se dođi. Nije toliko daleko, barem nama, ali dobro. I evo ga, Aristotel. Sedi i kulira. Evo nas jedno klasično gradsko šetalište. Sa jedne strane prodavnice, sa druge strane prodavnice, po neki kafić između. I sada sve to ide naravno na dole prema Keju. Slično kao i u Turstu ima ovakva jedna ulica, samo što je između jedan kanal. Ali lepo, ima baš puno ljudi. Na 42 minuta odavde nam je parking. Ali ono, staćemo negde, usput verovatno da sednemo da jedemo ili da popijemo kafu. I onda ne znam negde da li možemo da uhvatimo utakmicu, pošto danas igra Maroko i igra Portugal. A večeras, ko beš igra večeras? Engleska-Francuska. To će baš da bude zanimljivo, ali mislim da za Englesku-Francusku ćemo stići u smeštaj i gledamo. A sa ovo vidit ćemo. Ovo ideja ovde me malo podseća i na Istanbul. Jer ima puno ovih prodavnica. Evo, na primjer, ovde je u sredu ulici neki kao mali trgić, parkić, šta li je. Sve su neki sitni kafići pored, restorančići, tako da baš je lep, zanimljiv ovaj deo. Ovo je sada jedna od glavnih ulica. Mi idemo ovamo, u Seforu, da vidimo nešto. Pošto je i drugu rođendan, možda da ga iznenadimo, vidjet ćemo ako nađemo nešto zanimljivo. Evo ga, noćni mod. Sada idemo na Giros. Trebalo bi da je ovde negde, jer smo jako gladni. Jeli smo jutro s onaj burek, to je sve što smo jeli. Tako da, idemo dalje. Stigao je Giros. Maroko vodi 1-0, uzeli smo malo svinjski, malo pileći, ima sve, sad ćemo da vidimo kakav je, ali je prilično veliki. Koja je cena bila? 3,90. Znači ni giros ništa nekad bio. Ali nije toliko strašno za grad. Lep je Solun i noću, lepo okićeno tamo, ovde isto. Šetamo, imamo nekih 25 minuta do naše garaže. Inače, jako su čudne uvek ove ulice što su. Gledajte kolika ulica i ova i ona tamo, i obe su jednosmerne i spajaju se u one tamo, dve isto jednosmerne ulice. Ovde sada sa leve strane je YMCA park, tako se zove, tako kaže Google. A sa desne strane nam je Aleksandar Veliki bašta. Stvarno, jako lepo urađeno svojim drvećem i stvarno ekstra su sredili i konačno, na kraju dana,
nema više kiše. Kao što vidite, svače koje ima i tamo imamo show, stvarno sve svetle. Baš je praznična atmosfera ovo. Nastavljamo našu šetnju, još nekih 18 minuta, ali evo, sve ulice su lepo kićene i sređene i stvarno onako lepo izgleda. Ima puno ovde kafića svugde, baš svugde. Svugde ima ljudi. Dosta drugačije od onog našeg malog mesta, gde je sinoć onako relativno prazno bilo, jer neki jednostavno restorani ne rade, pa nema girosa kad nije leto i te neke slične stvari. Ovde je sve kao, navija se za Maroko, ne smem da prikazujem odmah copyright, ali gužva je, gužva je. Dođi Maroko upravo, znači show večeras, još Engleska i Francuska. Kad bi pobedila Engleska, to bi bilo iznenađenje. I tu stvarno više nema favorita, znači svako bi mogao da pobedi svakog, mada ja i dalje mislim da su Francuzi najjači, ali vidjet ćemo večeras, sve je moguće. Inače, baterija na telefonu je odlična, 40-45% mi je sada, a jutro smo krenuli, hajde da kažemo, oko 1 recimo, i dalje se drži, 40% snimali, koristio sam i net, neke još stvari, mape su uvek kod mene radile, tako da stvarno odlično se pokazala baterija. Evo, za laku noć, večeras, stvarno se lepo vidi Solun odavde. Evo, zoomirat ćemo malo, ali jako lepo veče. Duva vetar, ali je toliko topao da lagano u dukserici bez jakne možete da sedite napolju. Stvarno je čudno toplo. Koliko je sinoć bio prljav vazduh, toliko je sada čist i lepo se diše i prosto uživanje trenutno. Dobro jutro, ljudi, ponovo. Mogu bih da se naviknem ovakva jutra, bez problema. Evo, trenutno je 17 stepeni, tipa pola 11. Tako da, uživanje. Sad ćemo malo da odemo jednu šetnju, da jedemo. U 12 moramo da napustimo smeštaj i da krenemo kući. Pa ćemo malo neke šopinge i tako dalje, ali pre toga jedna lagana šetnica. Pa dosta malo je daleko otišlo. Imamo jedno morsko stvorenje zvano čovek koji se kupa sada u decembru. Toliko je dobro. Samo nije mi jasno što ovde čovek toliko daleko. Evo nam je kuća, dakle kažem opet, mi smo sami tu. I sad kad idete okolo, ovde je plaža. Tako da idemo na plažu. Ovo liči na neki kompleks, videli ste to sa terase, ali delo je kao da je zatvoreno za uvijek. Mirno more. Ima i školjkica. Ćemo da pipnemo vodu, hoćemo. Hteli smo možda da se kupamo, možda, ali... nije baš. Mogli bi na silu. I evo, to je cela plaža na tamo, ono klasično grčko mesto, ovde su sve neke prodavnice i kafići. Proći ćemo još malo tamo, ali opet stvarno je lepo, čuje se more, šetate se, a i dalje 17-18 stepeni. Evo, šetamo i dalje. Milina, ima puno školjkica, ljudi šetaju pse, stvarno onako lepo i opuštajuće. Doneli su nam hranu, sad ćemo da idemo da jedemo, polako nazad, i onda krećemo za Solun. Nećemo da obilazimo Solun, idemo ovako više, da probamo neki šoping ako bude bilo nečeg, mada ne verujem, ali ajde. Jer stvarno smo fino juče obišli, danas da ne ulazimo opet u te gužve po gradu i ostalo. I crkla mi je sijalica na auto. Da, da. Moralo nešto. I puklo mi je staklo ovde na iPhone-u, ali ne staklo od iPhone-a, nego ono zaštitno. Za dva dana, dva kvara. A baš pre neki dana razmišljam, bože, nikad mi ništa nije crklo na ovom autu, pa ni sijalica. I evo ga, sudbina me stigla. Evo nas,
ne bi bili mi da se ne svrati do kosmosa, jel te? Jedva smo našli parking, užasno je gužva na parkingu, inače mnogo su lepi kafići ovde, ali eto čisto da ispunimo i današnji dan, opet pada kiša, klasika, ali jako lepo praznično, mnogo lepše sada nego leti kada sam bio. Evo da vidite unutra atmosferu, dakle, gužva je, praznici, lepo je, moram da kažem, lepo je. Posle svih onih koronka godina, lepo je vidjeti ljude. Kažu krize, ne znam ovde ni. Smo odustali od one gužve, jer previše ljudi ima, tipa na kasama su po 10-15 minuta gužve, a i nema nikakvih popusta, iskreno baš ništa nema, čak i skuplje nego kod nas. Da idemo na jedno mesto gde sigurno ima nešto bar, to je Jumbo. I onda idemo do Ikea, da jedemo ćufte, gde vidimo ako ima nešto interesantno za ofis, za ovo, za ono, vidjet ćemo. Ali pre svega, za početak, Jumbo. Odmah na ulazu igračke, naši roditelji, šta da vam kažem, nema bežanja. Fora što je ovaj Jumbo napravljen, slično malo kao Ikea, ako ste bili u Ikeji, nisu onako poređene stvari normalno i vi morate da prođete sve da biste izašli napolje, manje više. I sad tako idemo kroz redove, nije poređeno kao u supermarketu normalno, nego je sve ovako, nenormalno. Gledajte šta se ima, ludilo. Ima sve u ovom Jumbu, što ja ne volim da shoppingujem. Gledat ću da izađem. Bukvalno noćna mora, ne mogu da izađem odavde. A nastavlja se, samo se nastavlja. Čaše, prelepo, prelepo. Udaljio sam se od svoje ekipe, jer oni gledaju. Ja samo želim napolje, samo želim slobodno. Da, našto sam nešto iza mene. No parking. Ovaj mi treba ovako vodoravan. Da stavim ispred svoje nove garaže. Da, imamo garažu sada. Tako da, bit će korisno. Na kraju uvek najbolji trenutak kad čekam, svi ostali da završe. Idemo shopping, ćali mi je tražio da mu uzdam neke ovakve patike, cipele, šta god veze zimu. Pa sad zovem dedu da probam da vidim da li njemu trebaju, pa kad već uzimam ćale, te oduzmem i dedi da ih opremim. Da budu jaki na ovu zimu. Sve smo našli za dedu, za tatu, a rešio sam ih za ovu zimu. Sad smo u Ikeji i idemo, ja stvarno ne mogu više ni da hodam po ovim prodavnicama i tako dalje. Idem odmah u restoran. Tako da, to je sad ovde cilj. Evo ga ovamo. Sedem, popijemo kafu pa ćemo da jedemo i onda lagano kući. Stigli smo do zasluženog obroka. Jedemo naravno ćuftice. Da završimo i idemo nazad. Evo, stigli smo do granice sa Makedonijom. Neću nešto posebno da vam snimam, svi manje više znate put. To je trenutno ovde stanje. I dalje nemamo sijalicu u levu. Čekamo da vidimo da li će neko to drugi primetiti.